Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti. Prema poslednjim tendencijama u hirurgiji katarakte, katarakta se operiše u početnim stadijumima, kada je operacija lakša i za operatera, ali i za pacijenta. To se danas naziva rana hirurgija katarakte. Sama operacija je bezbolna. Traje nekoliko minuta, a sama priprema pred operaciju počinje nakon detaljne dijagnostike kroz niz pregleda kojim oftalmohirurg dolazi do pravog stanja vida. Kada gostujući hirurzi preuzmu pacijenta koji je kandidat za operaciju, detaljno se upoznaju sa dokumentacijom, ali i sa samim pacijentom. Na pregledima se napravi plan operacije i na sam dan operacije kao završne pripreme još jednom se druže lekar i pacijent. Kontrole posle operacije su takođe vreme i mesto da se vid pregleda, neposredno nakon operacije i prema redosledu koji oftalmohirurg naloži. Sve su češće operacije katarakte sa refrakcionim ciljem, odnosno kod pacijenata sa visokim stepenom dalekovidosti, sa visokim stepenom kratkovidosti ili astigmatizmom, kod kojih se ne može uraditi laserska korekcija, oftalmohirurzi se odluče da zamene prirodno sočivo veštačkim, kao metodu refrakcione hirurgije. U fazi dijagnostikovanja odluče se koje sočivo je za tog pacijenta bolje, nakon toga se oko operiše i ugradi sočivo koje je najbolje rešenje za tog pacijenta. Касаемо современных искусственных хрусталиков, которые мы используем для хирургии катаракты. Što se tiče savremenih veštačkih sočiva koje koristimo u hirurgiji katarakte, svake godine u čitavom svetu se sve više koriste trifokalna i EDOF sočiva. Prednost ovih sočiva sastoji se u tome što se pacijent spasava ne samo od katarakte, nego se spasava i od potrebe za nošenjem naočara nakon operacije. Ovo je još jedan korak u korist rane hirurgije katarakte. Zašto bismo čekali smanjenje vida? Zašto bismo osjećali nelagodu zbog stalne potrebe za nošenjem naočara, ako je moguće uraditi operaciju i spasiti se i od bolesti katarakte i od ove nelagode? Veoma važan moment jeste mogućnost uzimanja u obzir astigmatizma. Astigmatizam predstavlja krivljanje rožnjače, koje praktično postoji kod svih ljudi, ali u određenoj meri. Ako planiramo hirurgiju katarakte, naročito sa implantiranjem trifokalnog sočiva ili EDOF sočiva sa produbljenim fokusom, obavezno se uzima u obzir astigmatizam i postavlja se torično sočivo, kako bi se slika oka u potpunosti fokusirala i kako bismo dostigli maksimalno dobar vid kod ovog pacijenta. Za ovo je potrebna i kvalitetna savremena dijagnostika, dijagnostička oprema koja je u potpunosti zastupljena u bolnici Eliksir. Za ovo je potrebna kvalitetna hirurgija koja omogućuje da se pacijentu brzo, bezbolno uradi ova operacija i da se ne gubi previše vremena na oporavak nakon ovakve hirurgije. A za sve ovo je potreban uigran rad čitavog tima lekara koji takođe postoji u bolnici Eliksir i za mene je izvođenje operacija ovde veoma komforno. Mi radimo brzo, precizno, uz potpuno međusobno razumevanje i čak nas ni jezička barijera u celini ne sprečava, ne usporava, jer se međusobno razumemo. Zbog toga je moja preporuka za pacijente koji će gledati ovaj intervju da ne čekaju potpuni gubitak vida, da ne dovode svoje oboljenje do razvijenijih stadijuma, nego da se operišu u početnim fazama, jer je tada lakše i vama, lakše je i hirurgu, lakše je oku i brže ćete doći do dobrog i kvalitetnog rezultata, u najkraćem roku i uz manji rizik od nastanka problema. Onda ja nastavljam da radim. Я продолжу тогда работать, да? Dobar dan. Da. Kako ste? Svakako. Что? Боится? Волнительно? Da. Понятно. Отворите оба ока. Gledajte u svetlo, dobro. Расслабьтесь. Opustite se. Расслабьте веки, все, мы ставим. Opustite kapke, Все, otvorite oba oka. все в реду. Смотрим только в огонечек, все, дышите ровно. Dišite normalno, gledajte Дышите ровно, смотрите прямо и не волнуйтесь. I samo se opustite. Расслабьтесь. Opustite se. Вам нужно расслабить веки.
Не нужно сильно сжиматься. Больно вам не будет. Ništa vas neće boleti, opustite se, opustite kapke, nema potrebe da se stiskate. Вам не больно, все в порядке? Da li vas boli nešto, sve u redu? Ne, Ne? nego imam takve osjetljive oči, ne mogu uopšte da otvorim kad mi se nešto dešava. Ne mogu čak ni sama sebi ne mogu da pipnem oko. Takve su mi oči. Mislim, znam da moram da gledam, ali ne radim to namerno. Водичка сейчас будет литься, не Sad ćete пугайтесь. osjetiti vodu da teče, nemojte se uplošiti. Znači, tako je Спокойно, normalno. спокойно, спокойно. Все в реду. Операция закончена. Все, расслабляйтесь, расслабляйтесь. Все, живая? Все в реду. Odnos lekar-pacijent je osnovni preduslov za uspeh svakog lečenja. Tu ne postoje jezičke barijere jer je cilj jedan. Dobar vid za svakoga. Deviza Kaluške očne filijale koju podržavaju i svi u bolnici Eliksir u Novom Sadu. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti.